Aj, molim te. Bosančica? Pa ja, da, da. I, imate i po Beču? I mame. Kannst du Deutsch? Ja. Echt? Verdammt. Egal, ach, nema veze. Scheiße. Ajmo onda na naš. Da. Ljubi ovo kao, čao, a! Dečko je zanimljiv za udaju. Vidi se, pošto imaš lepu liniju, da ne jede puno, da ne troši puno. Dobar za održavanje. Tako je. I što pre baba gecrk, onda meni gecrk. Pre... Sad mi je jasno šta tražiš konkretno, da, dobro. Anonimna kožu ima, neku kao svila. Ako nešto zagrebe, popijem jedan jeger. Ali pošto si trenutno slobodna, tako sam čuo, ovaj, onda smijem da pipnem. Tu nema. Ja sam luda, ja bi to pokazala. To je to riba i to ne znam, to vidim. O, vidi. Ne bi se vidjeli nikad, ne. Dobro je. Ništa, ajde, vidimo se. Baš.